Pa nemam, bre, od nje ništa, bre. Nariče kuka kako da je neko umro. Pa razumem je ja, ali bit će to sve u redu. Pa mladi su, popišmaniće se ona. Ko da se popišmani? Milena? Pa nema govor. To bi tvrda glava, bre, krajiška glava, ko kamen. Pa nije on, bre, kriv. E, šta je on? Kako on mogu da zna da je prsten ukraden? Bre, uzeo prsten na veresi od školskog druga. Ej, eto, zabranje. Kalo, jel to vinarija kralj? Slušaj, gazda nije tu. Ti dođi, kad si već krenuo, pa ti kažu, dođe mi čestaš rođendan. Lepo, šefice, punionica propada, ti slaviš ko da puniš 18. U Razeru, ovo je bila vinarija još za vreme Franje i Josifa. Ni Tito nije uspeo da ju propasti. Ali evo, svemu dođe kralj. Ali... ako propada, nek propada. Uzdignute čaše, uzdignuta čela, uz pesmu, veselje, igru. Dođi vamo. Ma ne, nego samo mi malo neprijatno. Ajde, nema se plašiš. Ma ne plašim se uopšte, nego... Šta si se uzbro, a? Gospođo Margita, postoji jedna nezgodna situacija. Kakva situacija? Šta ima? Da, situacija jedna jako neprijatna, jer meni je toliko lepo sad, ali ja sam se, znate, verio pre dva dana, pa ne bih... Verio si se? Da, verio sam se. Po meni to ne smeta šećeru da vidimo šta tu ima. Prijatelju, hej, nemoj. Nemoj, molim te, ako ni zbog čega drugog, evo, nemoj zbog mene. Može. Šta zbog tebe? Drugačije od one što si mi ranije davao. Nekako je pitkija. Pa, primenio sam novu tehnologiju. Napravio sam novi kazan. Novi? Zašto? Zašto? Onako. Znaš šta, ima ljudi, recimo, oni vole da menjaju automobile, znaš, a ja menjam kazane. I jedan čovjek iz Šiljekovca tamo, on ima kazandžijsku radnju na Ibarskoj magistrali, znam. E, on mi je napravio novi kazan, ali strogo po mojim nacrtima. Pazi, radi kod doksa. E, ne, da, baš probaj. Oh.
E, majka. Jaj. Misliš li ti da ustaješ ili ćeš da se izležavaš ceo dan? Jeri, ko je tu došao? Života priča s nekim. Ma. Došao onaj njegov drug, Dobrić, sa VMA. Kao on navratio. Ništa ja njemu ne verujem. Što mu ne veruješ, majka? Zato što živim sa životom ceo vek i znam kad ti iz vojne bezbednosti, kad navrate onako, to znači da se nešto dešava, a šta saznaćemo pre ili kasnije. Jo, majka, pa to je nekad bilo. Ja kad sam bio mali, bili smo ozbiljna država. Danas je to 10. priča. Nani ti to. Pitala sam ga za Milenu. Kaže da ne dolazi na posao već 10 dana. Navodno je na bolovanju. Majka, ja sam probao tu sve. A ne znam. Ne ide mi nikako. Eto. Nego da te pitam, sine, tamo u vinariji, jesi ti sreo nekoga? Nešto si mi malo sumnjiv. Ja sumnjiv. Čekaj, što sam ja sumnjiv, majke ti, kad sam radio samo svoj posao? Ušao, izašao i... gotovo. Našla sam na majici koju si bacio na pranje, ženski karmin. E, majka, mislim, ja, nažalost, komuniciram s puno ljudi, znaš, srećem se sa raznoraznima. Jedni nose pušku, drugi karmin. Tad treba sad da mi radiš DNK analizu, razumem? Zafrkavaj ti, samo zafrkavaj. A što se Milene tiče, odlučio sam, čekat ću da se javi do kraja nedelje. A ako se ne javi? Ako se ne javi, idem direktno kod nje pa da raščistimo. Ili pukovnik ili pokojnik, da znam na čemu sam. Eto. Šta kažu na VMA za ovu moju nesuđenu snajku? Mislim, za mene ona devojka onako za 10. Pa ne bi ja to baš tako rekao. A ja? Što? Mislim, da li nije na merama? A ne, nije na merama, nego ne bi ja o tome. Ona, bre, pričaj, slobodno, bre. Ne znam, nisam čuo ništa. Mislim, nisam čuo ništa mnogo loše, baš. Ma nije ona, ono što kažu, ne daj Bože, ima nešto, baš, nego više onako. Da, vidiš sad kad kažeš, ma, i meni se čini da ona ima ono onako, nešto krije ko zmija noge. Znaš šta? Više od 2 nedelje na bolovanju. Hej, dok strane agenture vršljaju, mi umjesto da se brinemo o državi, mi vodimo evidenciju o tome ko dolazi, ko ne dolazi na posao. Vidiš ti na šta se svela služba. Jeli, a šta joj je? Mislim, da nije depresija, jeli? Ma, ne. Dobra je ona devojka. Mislim, dobra je. Mala je na svoju ruku. Znaš, pa znaš kakvi su oni? Kninđe. Tvrde su to glave. Ma, kome pričaš, bre? Pa slušaj, ona je njen stric. I ovo, Agbaba. Evo sad kad je bilo ovo sa prstenom. Znaš, čemu kažem, bre, jo, brate, bre, moj sin je nevin, ne. On kaže, završili smo. Kažem, pa čekaj, bre, pa nije ubio čoveka, bre, sunce mu jebem, bre. Ma nek su otišli. A ima, bre, devojaka ko blata, bre. I ima, da znaš, nek idu, bre. Vidi, što imam jednu malu za tvog sina. E, to ti je čista 10. Zdrava. Dobro. Jaka i dobra. Dobro. I iz bogate priče. Kad bi se despot njoj
on me oženio. Uuu, Bog da ga vidi. A njen otac ne zna se koliko bi dao uz nju. Za ceo život ne bi mogao da potroši. Stvarno, Dobriću, prijatelju. E, Sluško, ti si prijatelj koji misli na moju kuću. Dobriću, svaka ti čast. Nego znaš, taj njegov brat od tetke, otac ove male, kod koje hoću da vodim despota sad, znaš? On ti je biznismen. Za 10. E, ima proizvodnju, ono, PVC stolari. Što? Prozori, vrata, ma sve što ti treba. Slušaj, bre, pa taj je, bre, pun, ko brod. Ko dva broda. E, pa nije ti to trange, frange, trgovina i te stvari. Ne, ne, to ti je proizvodnja, burazeru. I to kakva proizvodnja. Sam ja, znaš, mislio da povedem tvog despota tamo da mu kao šatro servisira te njegove kompjutere, internete i ta sranja, a ja da ga onda upoznam sa devojkom, znaš, kao slučajno. Ne smeta ti što pušim? Ma kako da pušim slobodno? Šta mi smeta? Ma probao sam ja da batalim, znaš. Ali ne ide. Pušio sam i one elektronske. 3 dana sam vukao, oči mi ispale. Znaš, ali ne vredi. I vratio sam. A šta si vratio? Pa tu elektro cigaru. A znaš, tako sam je očistio. Kao pištolj. I lepo upakovao, pa nisu ni primetili da je korišćen. Mislim, čudi me da su uopšte hteli da je uzmu nazad, znaš. Pa da, ali nisam ja ni kupio. Poklonio mi jedan čovjek što sam mu završio neki poslići. I rekao mi gde je kupio, ja odem tamo i kažem, izvinite, znate, dobio sam ovo na poklon. Pa ako biste vi hteli da primite ovo nazad, a meni da isplatite pare. Znate, meni to ne treba. I dali mi skoro 100 evra. Toliko košta? Toliko. Evo, znaš šta, lepa je to vanja. Čoveka koji pravi vikendicu, svaka para važna. Meni to skoro 20 kvadrata keramike. Mislim, dobro. Meni to radi jedan čovek u pola cene, jer sam mu sredio da registruje neko trofejno oružje. Ne pa vajde, da. Izvini, Dobriću, Dobri. A gde idemo mi, u stvari? Pravac Bazova. Tamo su ti najbolji privatnici. Rasturaju. Čekaj, a taj čovek kod kog idemo, mislim, koja je to priča, šta ćemo tamo? Pa to ti je jedan moj jako dobar prijatelj, znaš. Ima veliku fabriku PVC stolarije. Znaš, uš, nemoj da se iznenadiš, što da dođeš tamo. To još nisi vidio. Ma, verujem da je tako, znaš, nego ne znam šta ću ja tamo. Jer ja treba da namestim sistem ili samo održavanje. Mislim, čovjek verovatno već ima sve, Wi-Fi, router. Ne znam ja, ne razumim ti se ja baš u to, znaš. Znam samo da mi se žalio, kaže, nešto da zajebavaju ti kompjuteri. Ma grdne pare mu uzeli ti što su mu to napravili. Ma šta pa znam, amateri, sve. Ali kaže ja njemu, hej, pa što mi odmah nisi rekao, čoveč? Prima ja jednog stručnjaka za te skalamerije par excellence. Daj kad ti nešto završi, to ti je završeno. A, da, i kažu mu, još. Mislim, nemoj ti ništa da se brineš, to neće ništa da te košta. Prijatelji su prijatelji. Znaš, i neće, brate, sve u novcu. Mi u parama. Pa je li tako? Pa, tako je. Šta si ti rekao? Ova fabrika mora da vredi sigurno jedno... nekoliko miliona evra. A, vidi ti, Bogi, daj,
Lager, a? Pa koja ti domaća? Privatna. Fabrika ima tako nešto. Koja? Nijedna, brate. Čekaj, čekaj, ovo je sad sve njegovo, a? Dokle ti oko mi... Čič! Vidi, ti ćeš mene tamo, znaš, malo da sačekaš dok ja pronađem gde je Ranđel. Ko je Ranđel? Glavni gazda, brate. Kod njega idemo. Zaboravio sam, ja imam u kolima neku reprezentaciju za Ranđela. Znaš, ima jedna agenda, skoro kožna, Streljačkog saveza Srbije. I ona rakija što bi dao tvoj život, a ja ću da dam Ranđelu. Znaš, pa ajme, donesi, molim te. Ajde. Ajde, pridrži, molim te. Ajde, ajde, ajde sam. Ajde, ajde. Pa sačekaj. Sačekaj me sad. Da, što? Viš kakva je. Super, znaš. Ja ću ovo njega da nađem sad, ne znam sad gde. Znaš, da li je u pogonu, da li je u kancelariji. Znaš, radi čovjek. Znaš, ti ćeš mene da sačekaš, evo, tu, dok ja njega nađem, pa ću... Onda... Budi tu. Ovdje da te čekam. Da. Čo, majko moja... Šta radite dobre? Pa nema cigare, bre, nema. Nosi to tamo, čovek. Vidi ga, malo. Izvolite, šta možda učinimo za vas? Za mene? Ništa. Hvala. Vi ste? Ja sam despot and... Šta? Došao sam ovde sa gospodinom Dobrićem. U stvari, on je rekao da ga sačekam ovde, a ode on da potraži gazdu. Dobrić, kažeš Dobrić, to mi je nešto poznato. Dobrić. Pa to onaj zastavnik iz vojne bezbednosti, a? Da. A u čemu je problem? Molim, sa mnom? Nije u čemu. Samo je rekao da ga sačekam ovde. Evo, njemu isporučena stolarija pre 3 dana. Evo, ja ovde imam skeniranu otpremnicu. Verujem, ne treba. 2 balkonskih vrata, 4 prozora, 1 rolo vrata i za to je samo plaćen avans. Džabe pričate, verujte mi, nemam pojma ni o čemu. Pitomac, za mnom. Evo, zovem joj. Oprostite, moram da idem. Ajde ti samo, ajde. Prijatno. Ajde. E, nešto sam mislio, ako te on slučajno pita, šta to za taj tvoj posao oko kompjutera? Ti samo kaže, ja gospodine radim svoj posao, a za sve ostalo vidite vi sa gospodinom Dobrićem, to je sa mnom. Dobrić. Mislim, neće onda te pita, ali ako te slučajno pita, ti tako. Znaš, bili mu neki bankari, a njemu svi dolaze na noge, a kad je vidio da sam ja došao, on je hvatar. Ha, logično. A da. Hajde sad, javi se kad daziš. Znači, to je taj genije za kompjutere. Pa kako ti ime, Mladiću? Despot Despotović. Njegov otac života i ja. Mi smo najbolji prijatelji. Ima skoro ko brat. Dobro. Hoću malo i njega da čujem. Kako si rekao se zove? Despot. Despote, šta ti imaš od kvalifikacija? To jest od škola. Pa šta me gledaš? Koji si fakultet završio? Šta, elektrotehniku? Da. Nažalost, ne baš. Jesam, upisao sam ja fakultet. Mislim, prijemni. Pa onda je život, a to je moj otac, dobio je prekomandu u Hrvatsku, pa nisam mogao da studiram. Tako. Ali sam završio višu, elektrotehničku. Baš onaj smer za programere. Pa sam se posle sam edukovao i tako. Sam? Pa... Sam si se edukovao, znači. Otprilike. E, odmah da ti kažem, mi se to veoma dopada. E, tu smo slični, Mladiću. I ja sam se ceo svoj život sam edukovao. Što ono kažu, sam svoj čovek. Bravo, svaka čast.
Htio sam oko ovog posla koji despot treba da obavi ovde sa ovim kompjuterima i to, pa mislim da bi bilo dobro da on krene u taj jedan obilazak, da izvrši jedan pregled, jel da? Da. U obilazak. Ivka. Da? Gospodin Dobrić je insistirao, mislim, zamolio nas je da pokušamo da sagledamo mogućnosti da ovaj mladi čovek uradi nešto za nas. Samo da vidimo šta. Videćemo. Povedi mladog gospodina, pokažite mu sve što poželi i neka mu ovi tvoji iz financija prezentiraju tačno sve probleme koje imaju sa našim kompjuterskim sistemom. I onda ćemo videti, jeli, kakve će predloge imati nas mladi genije. On ima samo najbolje predloge. Svi njegovi predlozi su... Da ćemo se kasnije dogovoriti, jeli, vezano za gospodina Dobrića. Predsjedniče, mislite na dug gospodina Dobrića? Koji dug? Ne, nije dug. Sačekaj samo malo. Da li ćemo da kompenziramo deo fakture prema gospodinu Dobriću, za onu robu koju smo mu isporučili? Dobro, odlučit ćemo posle to. Hoćete da pogledam koliki je gospodinov dug? Gospodine Ranđel, ja mislim da nema potrebe da mi despota sad opterećujemo tim. Pogledaj. Ukupna faktura je 5.230 eura. I to sa popustom, koji ste vi odobrili od 20%. Ja odobrio? Mada to nikom ne dajemo. Uplaćeno 500 eura kao depozit. Znači, dug na današnji dan iznosi 4.730 eura tačno. Krenite, Ivka. Hajdemo, genije. Polako. Izvinite. Završio. Ajde, idemo. Ranđel nas čeka. Važi. Samo sekund. Ajde, doćiš ti drugi put. Samostalno. Gospođo Ivka, kakav je ovaj moj pitomac, a? Genije, nema šta. Tako. Ajde. Čestitam. Hvala. Ajde, pitomac. Jesi ti sve to sad pregledao, a? Kako to sve izgleda? Pregledao? Sve sam pregledao. I? Je li ima tu sad nešto onako da se popravi, da se unapredi, a? Se popravi, unapredi, pravo ti kažem, nema ništa. Ovo sve funkcioniše, ja ne znam, koliko damera. Mislim, vidi se da je radio neko ko zna posao. Čekaj, stani malo. Stani, to si sad rekao meni i više nemoj da ponavljaš, je jasno? Pa, majku mu, Dobriću, ja pričam kao profesionalac. Video sam sisteme i šta, mislim, sve funkcioniše besprekorno. Jedino što može da se uradi, mislim, eventualno je neki update, ali to je 5 minuta posla, ne više. Dobre, pitomac, stani malo, diši, stani malo, slušaj. To kad on tebe pita, šta je? Znači, ti kaži, dobro je, ali, znaš, ima tu sad nešto, tu malo da se dotegne, malo da se tu pritegne, nešto, razumeš, nešto, džiđi, miđi, izmisli nešto, jebi ga. Čovjek mora sebi da izmisli posao. Ako čeka da mu ga drugi izmisli, propada.
Razumeš? Ne razumem, Dobrić, eto. Eto, ne razumem. Dobro, dobro, nego, znaš, hteo sam da ti kažem za onu moju kao fakturu što sam imao tamo, znaš. To je jedna velika greška, znaš, oni su se prešli. Znaš, i to više nećemo da pominjem. Dobro. Šta? Šta, ja? Šta, šta pominjem, ja nisam pominjao ni ranije, mislim, šta me briga. Znam da nisi, nego samo sam hteo da kažem da je to njihova greška. Mislim, taj tvoj posao ovde, sad sa ovim mojim prozorima i vratima, nema nikakve veze. Nema, Dobriću, nema, razumeli smo se, nema. Dobro. Pa najvažniju stvar ti nisam rekao. Šta je? Ranđel nas pozva u svoj apartman na ručak, a on tamo poziva samo najvažnije goste. I šta ti to govori, ha? Šta? Govori mi... Šta? Šta? Pozva na ručak gladan čovek, logično. Dobre, što si ti neki šaljivčija. Slušaj, kada odemo tamo, na ručak, u taj njegov apartman, samo ćemo da ručkamo i molim te, vodi računa da nešto ne zajebeš, jer će tamo da bude i Gorica. Čekaj, dostan, ko je Gorica sad? Ko je? Aranđelova čerka, jedinica. Šta bi gospoda želela, možda neki aperitiv? Ja bih, ako imate vinjak, to piće je bilo jako popularno kad sam ja počinjao službu. Tamanili smo ga u ogromnim količinama. I u svakom budžaku kasarne čekala nas po jedna flaša. Danas je to piće malo nepravedno zapostavljeno. Mislim, šteta, ali dobro. I ja ću vinjak dupli. Dupli si, hvala. Mislim da ćemo naći... A mladi gospodin? Ja ću jednu jabuku. Jabuku? Sok. Sok od jabuke. Sok od jabuke. Molim. Mladi gospodin. Despot. Pa ti ne piješ? Pa, izbegavam. Pijem ja ponekad, ali onda se zatrčim i posle mi bude muka i tako. E, pa odmah da ti kažem da mi se to veoma dopada. Mislim, čovek u mladosti ne bi trebao uopšte da konzumira žestoka pića. Jer žestoka pića odmah ubijaju završetke nervne u mozgu i čovek lapi, jel'i? Ubi mentalnu moć. Ja ne pijem. Samo ponekad. Znam koliko je to štetno. Da. Nego mislio sam, danas je poseban dan, pa malo. Da. Dobro, i? Despote. Pogledao si naš operativni kompjuterski sistem i kako ti to izgleda? Pogledao sam, da, i iskreno da vam kažem, sve, ali baš sve je vrlo korektno. Da? Da. Eventualno, ono što bih vam ja sugerisao, da se uradi novi update sistema i da se poboljša zaštita. Neverovatno. Pa moja čerka Gorica je isto to rekla. Ej, eto. E što smo ti, mi Srbi nekako, kako da kažem, konji. Konzervativni. Više verujemo nekom trećem nego nekom svom. Kako je to interesantno da gospođica Gorica misli isto kao i despot. Mislim, stvarno fantastično. Za mlade ljude je veoma važno da steknu potrebno obrazovanje. Moja Gorica, ona je završila komunikacije i... Programiranje. Programerstvo na čuvenom Heritage univerzitetu u Londonu. Tamo je živjela tamo 5 godina. Tamo je trebala da specijalizira kad dogodio se peh. Izvinite, molim vas, kakav peh? Popio je mozak neki momak. Crnogorac. Iz Kotora. Lep. Visok. Jeli, crn. Mislim, lepotan. Ko finih manira. Slatko rečiv. I on je tamo nešto studirao. Oni sad studiraju u Londonu, u Milanu, niko više u Beogradu ne studira, jeli? Ej, vrteo je moju Goricu oko malog prsta. Gnjida. Pa, gnjida jedna. Da. A
A navodno kao nju je voleo. A u stvari samo je jurio moje pare. E, ja sam ti mnogo, mnogo osetljiv na moju Goricu. I plus, imam urođeni instinkt da osetim kad neko želi da me iskoristi. I onda tu reagujem odmah. Jeli, po kratkom postupku. Ranđele, ja isto tako. To, odmah, po kratkom postupku. Imam ja nos, pa sve ja to predosetim. Pa sve ti je to go prevarant. A, oprostite, a, ta, taj peh, to, mislim, šta se dogodilo? Kakav peh konkretno? To je bio veliki peh. Da. Ali, mislim, ja sam to odmah saznao, da taj lepotan se u stvari raspituje za moje pinove u banci, da, za moja konta, šta imam, koliko imam, gde imam, jeli, za depozite, jeli, gde su mi depoziti. I ja sam shvatio da on u stvari je sa mojom Goricom samo zato što hoće da iskoristi. Baraba jedna. I šta ste vi radili nakon toga? Da, vratili ste u Srbiju, logično. Ne. Si sama vratila. Kako sama? Vratila se sama, 3 dana posle nesreće. Aha. Gospodine Ranđele, pa kakva je sad nesreća? Nikad nisi pričao o toj nesreći. A, pa ništa naročito, mislim, nesrećan slučaj. Jel' taj kamion sa cementom, taj veliki, jel' je naleteo na tog momka? No, tog lepotana iz Kotora? Da. Dok je vozio biciklo. Sudbina. Lepotan je ostao mrtav na mestu. Pa ti Pakistanci, oni su jako loši vozači. A nisu mnogo ne skupi. Gazda. Aha! Pa stigla je! Pa neka uđe. Neka uđe da upoznam sa gostima. Molim. Evo je moja mezimica Gorica. Bila je na fitness treningu. Oh, pa sjajno. Treninga. Vidi, vidi moju lepoticu. Gorice, ovo ti je naš mladi gospodin. Dobrić. Despot. Despot, jeli? Oh. On ti je ekspert za kompjutere. Hi, ja sam Gorica. Drago mi je. Despot. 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 And ko, drago? Da, ovo ti je... Čeka, Čeka Dobrić, on je vojno lice, jeli? A, dobar dan, a? Čeka Dobriću, dobar dan. Ljubim ruke. Dobar dan. A, dobro, ne moraš da ljubiš ruke, Dobriću, ne moraš. It's okay. Da šuk. A, jo? Pa šta bi, odli so. Na, ja sam kriva. No, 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 ne, ja sam kriva. Ja sam, jao, izvinite. Neka, Šta je ovo, samo smeta, jao, izvinite. Neka, neka, Biće to dobro, Gorice, biće. Nego sedi ti pored mladog gospodina, sigurno imate neke srodne teme, jel? Da, Hajde, hajde, sedi, sedi. Vruće. Sedi, Simo. Gde ja? Tu, dobro. Oh, oh my god. Pa sedi bliže, bliže, Slavio je to. Da. Da, pa da. Eto. To je moja mezimica. Moja tanana dušica. Sve bi za nju uradio. E, sve. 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 I ubio bi ako treba. Pa jest, jest. Javaj, javaj. Uf, uf, uf. Neki problem? Toalet, moram do toaleta, hitno. Simo! Evo, izvoli. Pokaži mladom čoveku gde je toalet, ajde. Ajde. Ne, nema potrebe. Sad. Odvedi ga, ajde. Dedi, ja ću da mu pokažem. Ja ću ipak, ajde. Zato što nije lepo da se on izgubi ovde u našoj firmi. Ne bi bilo okej. Okay. Ma ko se gubi? Ne gubim se ja nikad. Nađem uvek put. Dolazim, tu sam za... Nema šta, minut, makni toliko. Šta nosiš stvari? Pa neće ovde da te pokradu, bogati. Pa ovo je poštena firma. Dobro ću, ovo unutra je...
Mislim, preslaka, logično. Ja imam jedan lek što mi je dao života. Moram redovno da ga pijem jednom mesečno. Sad sam se setio. Brzo, vraćam se, brzo. Odmah ću. Hajde, hajde. Kakav lek? Da nije bolestan? Ma ne, ma kakvi nije. To je više, no, nešto... Gospodine Dobriću, ovo je vaš prijatelj jako zanimljiv. Jel tako, Gorice? Pa dobro, malo je smušan, ali cool je. Voli, cool je. Cool je. Dobro, idem ja da vidim gde je on. Ma on je takva jedna duša od mladića. Idem ja, mislim, sad ću ja. Sad ću. Despote! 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 Izvinite, gospođo. Ma, jebo te, despot. Pa nemoj, gospođo, pa nemoj. Nemoj, Gorice, nemoj! Prijatno, momci. Hvala vam. Da niste videli nekog momka da je prošao udar? On je s kompečetom. E da, taj. Jeste videli kuda je otišao? A nije otišao, pobego je. Pobego? Pitao za autobusku stanicu. Ako požuriš, možda ga i stigneš. Nikad ništa od njega biti neće. E bre, Rumenka, bre, pa ne ide na vojnu paradu, ne mora muva da iseče onu stvar, da se moneš na ilicu. Dobro je to, dobro je. Pa što će ti meci? Pa ne ideš u svatove. Da, znam da malo kasnim, ali samo sam hteo da predam cveće mojoj devojci. Danas joj je rođendan, pa sam, eto, hteo da je iznenadim. A vi mora da ste Nenad. Nenad. Ne znam, koji Nenad? Milena? Milenice? Ej, Ana. Kaži, Dragička? Dragička. Stigao je tvoj pilot. Hajde, hajde. Zdravo, Milenice. Ja ćeš, bre, materi u pičku materi. Treba mirišen tvoj naftalin ovde, šta? Što je, bre, bitango jedna. Raščepio si se to, razumeš, umesto da ustaneš, da sedne ova trudna žena, bre. Viš da će se porodi svaki čas, bre. Sram te bilo, bre, huliganu jedan. Bitango. Ko je bitango? Bre, bre, bež. Što sad te pitam, bre? Nemoj da ti isceram sad ovde, bre, vidi ovo! Tražim Milenu, ona je negde na ovom odeljenju. A i vi tražite Milenu? Da. Kako to mislite i ja? Ma, onako. Nego šta je vama, Milena? Nama je Milena devojka. Pozdrav, dame. Gde je moja slavljenica? Najlepša bela ruža za najlepšu devojku. Hvala. Kažite Mileni da ja nisam pilot i da možda ne umem da letim, ali umem da je volim. I niko tako neće umeti da je voli kao ja. Da. Kad je uhapšen? 4, 5, 6 i 7. Po zakonima naše države, upotreba dum-dum metaka je najstrože zabranjena u civilstvu. Šta kažete na to? Pa nemam ja šta da kažem. Ja nisam civil. Ja sam potpukovnik JNA u penziji.